Muzički top. Kad mi se nešto lepo peva, ne mogu da odolim patotije. Jednom pevam tako moju omiljenu pesmicu, svi me na ulici slušaju. Vidim već i po koju suzu. Neko uzdahne, neko se osmehne, neko briše nos, neko kija, neko kašlje, prava koncertna atmosfera. Kad eto ti jednoga, po svoj prilici, nabeđenog talenta za sluh i ostale instrumenta. Za sobom je vukao golemu muzičku spravu nalik na trubu, koja bi pre mogla da bude muzički top. A tek kad je zasvirao, niko nikoga od te buke ne čuje. Čak ni on sam sebe nije mogao da prati. Dojuriše vatrogasci. Pomislili su da se upalila fabrika gramofonskih ploča. Pogledaše me začuđeno. Pogleda smo zajednički sve ostale koje su mi do maločas onako pažljivo slušali i ostado smo nemi. A onaj ispušta ogromne zvuke. Pita me nešto komandir vatrogasaca. Kažem, ne znam šta je hteo da kaže, a on odmahuje glavom i izleže ramenima. Ne čuje šta govorim, pa me vidim po pokretu usana, pita šta sam rekao. Vatrogasci su pametni i dovidljivi. Kao po komandi stadoše svi iza mene. Na komandirov znak zapeva smo složno. Naši glasovi bili su nemoćni prema tom džinovskom zvuku. U neko doba setim se i izvadim fotoaparat. Okrenem ga prema gromoglasnom duvaču. Znao sam da takav kakav je voli da se slika. Osmehnu se on, ali ne prestaje sa svirkom. Podesim sve za slikanje i mahnem lagano rukom. Kao pomeri se malčice ulevo. Klimnu on glavom i pomeri se. Ja opet mahnem. On se opet pomeri. Ja opet. On opet. I sve do autobuske stanice u blizini. Ukoliko naiđe autobus, mahne rukom da se svirač pomeri i još malo ulevo, vozač otvori vrata. Tako naš prijatelj svojom levom stranom uđe u vozilo, široko se osmehujući. Vrata se naglo zatvoriše i autobus odnese i svirača i njegov bučni instrument. Nekoliko trenutaka vladala je tišina, a onda svi koji smo se tu našli zapeva smo lepu pesmicu. Najlepše glasove, naravno, imali su vatrogasci. Pevalo se do duboko u noć, dok nije počela kiša. U celoj stvari najviše koristi imali su stanovnici velikog mokrog blatišta. Mesto lepo, samo oduvek pomalo vlažno. Baš toga dana nakupili se mračni oblaci koji kaplju dosadnim velikim kapljama. Jedna jedina kap bila je dovoljna da pokvasi celo selo i još 3 bandere pored. Kod treće takve kapi kišobrani postaju beskorisni. Pomažu samo čamci i to ako se stave na glavačke. Upravo su javljali preko radija kako se takva kap sprema da kapne kad iz ovog autobusa hrupi među blatištane naš topovski svirač. Na licu mesta ispalio je nekoliko muzičkih salvi. Stanovnici, navikli na česte munje i gromove, ostadoše potpuno mirni. Ali oblaci, oblaci. Oblacima se diže kosa na glavi. Otlušaše još 2-3 takta, pa pojuriše kud koji. Toliko su se nahvatali straha da više nisu ni dolazili u veliko mokro blatište. Obilazili su okolo na vrhovima prstiju. Tek poneko unuče oblačno naiđe i orosi oranice i pašnjake onoliko koliko je potrebno. Blatištani svirača
proglasiše za prvog muzičara svoga mesta. Ponudiše mu da se nastani u velikoj lepoj kući zidanoj u obliku violinskog ključa, ali on odbi. Doduše, obećao je da će svakog vikenda dolaziti da im održi koncert. A neki od onih oblaka što se razbežaše, useliše se lepo iznad moje ulice. Eno ih i danas tamo. Kukumavče i plaču svako poslepodne. Ne može se od njih ni pevati. Kada se ne naoblače onako svojeglavi i namćurasti, najbolje ne izlazite iz kuće bez kišobrana sa trostrukim dnom.